gosti god, ti pružio nam. Radio 9. Ja pređi gosti god, krenu pre mene. Da, to je drugo. Nije. Da, to je drugo. Ne. Da, da, da. Do kolena i... Daj da do Borče, pa nazvam, ajde. Kako ćeš onda rečanice da... Ma jo, bolje ti ovde, da. Pa bolje je odmah ono, zašto se, da misli da je bilo... Kožin, ti dobro na brzinu, a? Ti na brzinu, nisam... Vidio sam to. Ubrao mi da na brzinu, ono dvije godine, a onda četiri. Šta sad ide ponovo u Borču, pa se vraća? Ne, četiri godine, ja sam tri godine... Ej, znam da si ti zabeljaš, nego ovaj, to, zatrudnila si, nisam ono... Pa brzo ono, baš. Tur, pa radila, kad se radila ono u stup... Koliko si radila u stupici? 16 sedmica. E? Pa da. Šta si radila? U šanku. Jesi ono? Tamo sam radila i stalno sam vidjela da nije ono. U komšicu? Ajde. Ne, ne, ti gori. Izbili smo ti tamo tvoju radnicu, znaš? Ne, radila sam i ovdje. Izbili smo ti lokal koji je... Ne, vidim. Tu je lokal ispod dola, a? Da, da, da. Gore je dan. Šta će da otvoriti? Pa ne, pojma još. A dobro, to je prometna ulica, a? Pa da, baš je ono, tako da biš prvo. Tako je tamo sad? Jesmo, žuta. U žuta? U žuta. Neutralna, nije ni muška, ni žena. A rak bi ti nikdo ne su? Nije, nema što da se bude. Kako ti je bilo u stupici? Super, stvarno. Koja je lova? Imala sam 100 maraka platu, ali sam uzimala 100 maraka bačiš za večer. Za večer, da. Koliko si radila svaku četvrtak, petak? Radila sam petak, pa onda... Stupica je jako mesto, da? Ja, pa sad nije više. Pa dobro, ali opet dolaze, ne, dolaze opet. Znam, imam... Jaka klijentela, razumeš? Imam drugu gradu. Bio sam ja skoro pre neko večer, znaš koliko auto dolaze. Opet? Jel' okej? Golf trojka, čoveče, ono, kao peglice. Da, da. Čekaj auto dolaze, da? Pa ja to večer kad sam prestala da radim u Ljubiću. Izgleda sledeća za ovdje, tamo sam to učinđeš. Jesi nisi dogovorila niski? Nisam. Od ugarica. Od ugarica. Od ugarica da im batiš. Da. To što obično bude namješteno, znaš. Pa da, pa ne znam, ako dođi vam. Dobro neće tu kašu, poručuj. Evo je plaša. Namenjen je neko kom je suđeno. Da. Vidje sandalice su se lepe. Moram se naš neko. Ajde, možeš. Ajde, možeš. Pazi kako je stoji sredno ovo. Porasla velika devojčica. Gdje ti je vreme, čovječ, opasno. A ona je imala... Kako je raz? Drugi. Drugi. A koji si ti raz? Šest. Ona četvrti. Hvala, pa ćemo nju dodajemo. Kako leti vreme brzo, a? Da, ne, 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 ne. Kako leti vreme, čovječe, pa viš ti joj. Da, viš ti. Pozvala se. Da, doći ću razgovor. Doći, da. A restoran je tu gore, ali tako? Da, zadnje stanice. Ja mislim da sam ja radio u tom restoranu, između zgrada restorana. Vidite. Ne. Baš na opteknici, dva trojke. E, baš sad lepo. A me daj mi je rod. A ste svi skupili, jesu? Ne.
Dosta njih je došlo. Dosta njih je došlo. Lepše snimak. A ne veze što je dan. Ne, lepše snimak, znaš. Kad snimaš ovo što, znaš, mora da bude više svetlo. Zar imaš pali mazlu? Ima sve. Sve se čuješ da pričaš. Sve, pa da vidiš kaset. Ne, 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 drugi osnovni što ovo. Tako sam jedno snimao i sad ovaj... Devojka jedno govora sve krugu, znaš, i kad pita mene se to čuje, pa rekao, pa čuje se čuti, a što treba da treba... Što se treba sad da vratim ovo, razumeš? Nego šta ćeš, nego ćeš da vratiš kad su takve stvari u pitanju. Da, pa dobro, i sečem, pa da. Kad su takve stvari u pitanju, ne se... Nego se ja šalim s njima, ne? Nahvali se, sad kad budete gledali. Ne, ne, vidi se. A voliš sve? S njima malo cveće, ovo lepo. Da, evo ga prepoznam, čovjek mi ulazi pre neki dan u kuću i ja zaprepašćena sva, ne mogu nešto, ko je ovo, ne mogu prepoznat. A dobro, znaš šta mi je lepo što se odvojim, znaš? Pa da, pa svi, i ovaj brat smo isto na Novom Beogradu. Pa to je najbolje, znaš? A ne ono kad svi zajedno gledaju se. Pa bili smo prvo svi zajedno u početku, ja... Pa dobro, lepo ste se odvojili, dobro. I onda smo na Beogradu. Mi smo za dva mjeseca sagradili mi sad. Super. Da ti kažem, znaš, kad su ljudi normalni, nije strašno nikad si zajedno, evo, i, znaš, neke tolerancije uvek moraju da postoje i s njene strane i sa svekrvene strane, odnosno svekrvene. Kad si u zajednici, kad su ljudi normalni, onda ništa nije strašno, ali kad odeš negde gde su suzi, onda drabe ti 100 kvadrata i 200. Što radi drugo? Ostavila sam ga, kažem, ostaneš mi samo. No, ja crno ću se spala, znaš što? Što? Pa nisam mogla došla, izrka mi je odkazala, treba jutro sedi, nisam ga sprijela, odkazala i dođe, odkazala i dođe. Ne, ja moram tu sam, nema pojeg neće. Sve, nisam. E, da se sad rači, da se... Koliko sati ima? Sati 20. Jaaa. Svaki sekund. Još 20 minuta. Nisi nestrpljiva, Zlatija. Još da. Još do 3, pa ti izvodiš 9. Pa kad će ideš? Kad izlaziš? Brat. Brat treba da ti izvede. A to je... Kad izlaziš od? Oko pola 3. Ne, otac treba. Koliko ima do opštine? Brat. 10. Samo ideš Maričko. Sve je blizu, sve je blizu. Sve Maričko, ovako i sve. Srećo, mi sve najbolje, evo i od mene, Margarete, on mi dugo terali, ja sam to kao birao. A ne možete staviš malo u frižider, čeće? Ne. Aj, veseli se, u kućni.